A šta ti imaš zboru? Sad ništa. A imaš? Da. Šta? Pa ništa, bukvalno ništa. Par puta smo ono kad sam u Beograd otišla. Bilo je tu nešto i to je to. I nakon toga ništa. Išli smo još nakon toga par puta, ali ne mogu vratiti. Znači imali ste nešto i onda ste dobri ostali. Da. I to je to. Da. Znači on ulazi. Pa meni je rekao da neće, ali čujem ovdje od par ljudi nekih da hoće. I šta ti kad on uči? Ništa, šta, meni se Bura ne sviđa, nikad mi se nije ni sviđao.